Ove godine smo malo promenili koncept, sada su dva momka u pitanju, jedan je sa druge godine, znači on će dobiti stipendiju do kraja školovanja, jedan je sa četvrte godine, znači on će biti godinu dana moj stipendista i moj cilj je u stvari da oformim jedan tim mladih ljudi, a Mlekarska škola mi pruža dobru mogućnost zato što su to deca koja dolaze na praksu, potkovana dobrim znanjem, kako teoretskim, tako i praktičnim i meni je zaista olakšan posao u tom smislu, mogu lakše da oblikujem tu decu svojim nekim potrebama i da oformim dobre radnike. Sama praksa podrazumeva sve ono što mi radimo u radionici, znači bukvalno od početka pripreme sirovina za izradu torte i kolača, učestvovanje u sam proces izrade, finalna ona dekoracija, najlepši deo kada dekorišemo torte i kolače, pakovanje, distribucija, tako da puno toga će da nauče u moje slatkoj radionici. Prošle godine su dve devojke bile kod mene stipendiste, trenutno je u fazi zapošljavanja, one su se odlično pokazale prošle godine. Jedna od njih će uskoro dobiti posao, ja se nadam da će i ovi momci da se dobro pokažu i da će biti na visini zadatka i iskreno se nadam da će dobiti tu sigurnost i da posle završene škole dobiju posao. Iskreno se nadam da ćemo svi da se potrudimo da ta deca dobiju što veća znanja. Oni iz škole nose određeno znanje, ja ću se potruditi da praktični deo ponesu iz moje radionice, pa ako budu želi da ostanu kod mene, dobit će posao, ako ne, bit će osposobljeni da rade kod nekih drugih poslodavaca.